sam dobila, poklonila vam čarape i rekla, ovo, pošto ide zima, da obujete, da ne ozebe. Ne ozebete, jeste. A to je za sledeću zimu, bit će možda još zimu. A nisam ponela slatko, trenutno nemam. Hvala. Ali bit će nešto za ovaj, kad se umorite, da se odmorite. Hvala vam. Pomerili ste nas. Jesi, očekujemo. Jedino selo. Dobar dan. Dan da ćete posle biti zaođer građanima Pambukovice. Jedno pismo iz Koceljeve. Hvala. Da dođete i nama da pomognete s našim problemima. Ako možete, pored svega. Pre 5 godina, ja mislim, poslednji put, ali doći uskoro opet. Hvala vam. Koliko je Koceljeva sada? Koliko je Koceljeva? 12 odavde? Jeste, Koceljeva 12 km. To moraš da izađeš na Valjevo Šabac. Ne bi bilo loše, pogledate kako sada ona izgleda. Jer pred izbore su započeti radovi koji stoje. Ok, sad ću vidim. Doći, baš zbog toga ću da dođem. Hvala. Prijatno. Srećan rad. Dobar dan. Dobar dan. Da se vi počastite ovde, a ne ovi ministri. Ajde, ministri su došli siti. Ajde. Dođite lepo da sedete. Ajde, narode. Ajde, ljudi. Ajde, ljudi, sedajte, domaćini. I ko nema da sedne, pa ćemo da se menjamo brzo. Hvala domaćine. Pozdravimo našu... Pozdravili ili od ozbo iz Ona je novi put što ste mi uradili kao pismo prema njima. Znači taj put, jes. Čestitamo. Presne zajednice. Velika je sva da presednik dođe u selo. Dobro, dobar dan ljudi. Samo sedite. Izvolite mi presednik. Vi ministre sklanjajte se od stolica. Naroda sedajte. Neka, ima za njih. Veže direktore. Narode, sedajte ljudi za sto da se poslužite. Sedajte ljudi slobodno. Deco, ajde. Ajde, sedajte. Spremljeni za njih, predsjedniče. Neka sedaj malo i ljudi. Samo sedajte. Neka vide ko je u Pambukovici. Zovite vi ljudi. Dobar dan, drago mi je da vas vidim. Jeste dobro. Evo. Ja za tebe živim. Ej, hvala. Ajde, završit ćemo ono kako smo govorili. Mile, sve šta se nam spremili, samo kaži ja. Donesi da vide to. Dobro, super. Umerite se malo. Znam je. Evo, Sedi, deci, odgovaraju. Narode, dođite s decom da se posluže. Dođite, ljudi, ima mesta, pogledajte koliko. Ajde, ja ću sešti dol na. Malo nisi dol. Ajde, sedite gde hoćete. Mislim, sedite vi, pa ćemo... Nije, svi se plaše drobnjaka ovde. Neće, da. Predsedniče, na drobnjaka. Drobnjak. Pre svega svima hvala. Hvala vama, dragi ljudi iz Pambukovice, što ste me u ovolikom broju dočekali. I ja vas molim, samo dođite da sednete, da jedete. Ovo prase i jagnje su za narod napravljeni, a ne za ministre. A ne za predsednika. Mile, da vam kažem, Mile i ja i onako imamo višak kilograma, tako da malo poradimo na sebi što se toga tiče. Ali sešćemo i mi s vama, ne brinite. Dakle, nekoliko stvari za koje sam hteo da vam se zahvalim. Došao sam ovde ne prvi put, treći put, ali jedan smo put uradili, ali dva nismo kako valja. Jedan smo put dobar napravili ovde u Pambukovici. Hvala vam, domaćini, što ste se setili i što to poštujete. Ono što moramo da uradimo, to je da uradimo ovaj put prema Ubu, tih 12 km, kompletnu rekonstrukciju. Jednom i meni odskočio auto, kod je na trambolinu naišao, a ne na put. Tako da ćemo to da uradimo i to odmah, da krenemo da završimo to u naredne. I to nisu...
I to nisu male pare ljudi, to je ovamo Čučuge, Tvrdojevac pa do Uba. A ovaj drugi deo što vam je ostao do Valjeva Šapca prema Koceljevi, do puta Valjeva Šabac, dakle prema Koceljevi, to će malo više para da bude. Teć, koliko je to, Drobnjak? Koliko je to? I to je 250 miliona. Pa zato sam ja pozvao ovog drugog, da ne bi Drobnjak morao da smanjuje. Prvo pitam ovog drugog. Drobnjak da radi, ali ovaj da odlučuje o ceni. Koji vam je put značajniji, do Uba ili ovamo ka Koceljevi? Jesi, hej. Prvo jedan pa drugi, jel da? Dobro, ovo... Zorane Tejiću, ovo odmah da idemo s Ubom, postavite koliko za 7 dana. Ne znam kome ćete da date posao, ali za 7 dana da krenu radovi, može li? Može. Za 7 dana vam kreću radovi ovde ka Ubu, da znate ko je... I to ćete da vidite i... Verujem da ćete biti zadovoljni, onda da vidimo da u narednih mjesec i po dana krene i ovo prema deonici Šabac-Valjevo. Da probamo da i to uradimo, da završimo za ljude. Eto, to je ono što sam ja mogao da vam obećam, ali da vam kažem, došao sam, nisam slučajno uzeo Pambukovicu i izgovorio Pambukovica. Naime, takvi su pritisci na našu zemlju da su svi živi počeli da se mešaju i da odlučuju u ime građana Srbije da nam sole pamet kako Srbija treba da izgleda i šta bi trebalo u Srbiji da radimo. I svi postali mnogo važni. I iz raznih zemalja bi da nam uređuju stvari u ovoj zemlji. Pa bi da kažu i ovo prase ti ovakvo, ovo jagnje ti onakvo, švargla ti je ne znam kakva, krvavica ovakva i onakva. Do najsitnijih detalja. I ako im ne služite njihovim interesima, već služite interesima svog naroda, vršit će pritiske, progonit će vas, nazivati raznim pogrdnim imenima. I u tom trenutku ja sam rekao da mi nisu važni ni Rot, ni Šider, ni Šenah, kakva god imena ti ljudi da nose, da mi je jedna Pambukovica mnogo važnija od svih njih. I to sam rekao sa svom zbiljom. I na to hoću da dodam, svaka vaša kuća, svako vaše dete, svaka starica, svaki starac, svaki čovek u Pambukovici mi je 100 puta važniji od svakog od njih i tako ću se ponašati uvek u budućnosti. I kada budem štitio interese Srbije, uvek imajte u vidu da ću u glavi da imam i Pambukovicu i svako srpsko selo i svakog našeg domaćina, a da ću najmanje da brinem o interesima onih koji bi želeli da pokore našu zemlju. Ja sam danas pozvao ovde predsednika Republike Srpske Milorada Dodika. Pozvao sam ga i molim vas da ga pozdravite velikim aplauzom. Pozvao sam ga zato što sam hteo da imate dvojicu predsednika ovde u Pambukovici. Ovde gde su kamiondžije snimane, da dođu dvojica predsednika kod vas u Pambukovicu, da vide ovi iz Evrope koliko je nama do Pambukovice stalo. I da ja sad vas čujem, shvatio sam za puteve, znam da je to najvažnije, ma koliko da je skupo, to ćemo sad da uradimo. U roku od 7 dana, rekao sam, vidjet ćete već mašine. Koliko brzo mogu da urade to? Do Uba? To urade za 2,5 meseca, 3. Da urade tih svih 17 kilometara. Nije do Uba 17 kilometara, to ti je 12 je do Uba. Jeste i tamo 5, 7. Ne pitam te ja za sve, pitao sam te ovih 12 kilometara za koliko može. Za mesec i po dana. I pre. Možemo li do Đurđevdana? Može, ajde. Tejiću, može li li da pitam ja... To trudit ćemo se, mi ništa ne znači. Možete trudiš koliko hoćeš. Hoće li biti završeno do 6. maja? Za Đurđevdan.
Za Đurđevdan neko dolazi, hoću slike da dobijem, ne mogu ja više da dolazim na prasiće i jaganjce. Poslaćemo nekog drugog, ali da vi pripremite, otvarate put do Uba, bit će potpuno nov, kao pista. Kao pista će da bude do 6. maja. Znači. E, aj sad lepo, dođite pa se poslužite, ljudi. Dođite, sedite pa se poslužite, Mile, predsedniče. Da te zamolim da se ti obratiš ovom narodu. Ovo je veliko selo. Veliko selo. Ono se nalazi, pripada Ubskoj opštini, ali se nalazi na putu ka Koceljevi, na putu magistralnom Šabac-Valjevo. Ovde su divni, dobri ljudi, dobri domaćini i vole Srbiju više od svega. I nisu naročito zainteresovani za ono što im govore u nekim centrima moći sa strane. Oni vole da oni odlučuju o svojoj sudbini, da imaju domaćine i to umeju da poštuju. I sve ono što dobiju kao podršku države, veruj mi da umeju da poštuju mnogo, mnogo više nego svi mi koji smo tu pomoć imali u mnogo većem obimu nego što su imali oni. Vama, dragi Pambukovčani, mnogo hvala na gostoprimstvu, na dobrodošlici. Ja ću sad malo i sa vama da razgovaram ovde, ponešto i da pojedemo. Ja ću krišom kad se kamera ugasi ovaj zaponjak da uzme Mile, a ti gledaj šta ćeš. Vi ljudi priđite pa se poslužite i hvala i vama, deco, što ste došli danas u velikom broju. Hvala na veličanstvenom dočeku i mnogo vas volim i nije za poređenje sa bilo kim drugim. Sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Mile. Hvala naravno predsedniku za ovu priliku da budem ovde u divnom kraju. Uvijek me ponesu emocije. Mnogo ima Bukovica i u mom kraju. Tako da i to govori o tome da smo jedan narod. Kao što je mnogo sela, gradova tamo u Republici Srpskoj se naziva po mjestima koje ovdje imamo. Selo gdje sam ja rođen, živim, se zove Mrčevec. A nedaleko odatle je Topola, Aleksandrovac, Kosijerovo i sve što asocira na ove krajeve. To dokazuje da smo jedan narod. Drago mi je ovdje. Moram da kažem da, evo, dolazim u Srbiju često, naravno, ali i mogu da primijetim da se Srbija digla. Mi često zaboravljamo da se osvrnemo iza sebe i pogledamo šta je urađeno. Jer nas uvijek čekaju samo novi problemi i ono što želimo da postignemo. I valjda je to ljudski i prirodno. Ali doći sad ovde u ovu Pambukovicu i obećati da se gradi put, može samo sređena država. Da je država mogla ranije, to bi uradila. Dakle, predsjednik Vučić je nesumnjivo digao Srbiju, poboljšao njene kapacitete. Nema ništa bez države. I ovo čemu predsjednik govori, mi živimo svaki dan. Svaki dan nam nešto izmišljaju novo, u nastojanju da nam uruše identitet, da kažu da nismo narod, da ne gledamo na Srbiju, a mi uporno gledamo. A on misle da je to neki inat. On misle da mogu da naprave Bosnu i Hercegovinu nasiljem prema Srbima, tvrdeći da treba da izgubimo naš identitet i da Srbija negde tamo daleko nedostižna za nas, a mi želimo, a nama je tako blizu. Ja sam danas u 9 sati krenuo iz Banja Luke i ovdje sam stigao. Dakle, hvala vam puno. Jednako tako kao što je i ovdje, narod u Republici Srpskoj uvijek je dočekivao predsjednika Vučića sa najboljim emocijama i osjećanjima. Zato je važno da budemo zajedno, da zajedno slavimo sve naše pobjede. Vjerujem, naravno, u srpski narod, u srpske države, Srbiju, prije svega i sve ono što ona može da uradi. Veoma je važno da vlast u Srbiji ostane moćna, snažna. Vi ste ovdje u Pambukovici dali svoj doprinos, nesumnjivo. Da, jeste na izborima. Sad treba potražiti oni 19%, gdje su? Ali, radimo na tome. Demokratija ne pomaže, kao što vidite, pomaže Vučić kad dođe, obeća put. A demokratija, znači, kad vidite da nemate ništa drugo da radite, onda branite demokratiju. Ali da bi neko mogao da dođe i kaže napravit ćemo 12 km puta, to je tek više od demokratije. Jer vi živite od toga, ne živite od neke priče da može ili ovo ili ono. Uglavnom,
Želim Srbiji sve najbolje, želim vama sve najbolje. Puno zdravlja. Hvala puno. Biću s vama na Đurđevdanu, mislima. To je moja krsna slava. Neću moći da dođem, naravno, jer kao domaćin moram da ostanem kući, ali ću biti s vama u mislima i pozvaću predsjednika Vučića da ga pitam šta bi, jel ono završeno. Tako da znate. Prijatno. Hvala puno. Samo ću dve reči još iza predsjednika. Hvala mu mnogo na divnim rečima. Za one koji ne znaju zašto je predsjednik Mile rekao 19, zašto smo mi ovdje dobili nešto više od 80%, 81%, pa se pita za onih 19%. Ali za novinare koji ne znaju, znam ja da narod zna ovdje sve. Dakle, samo sam hteo dve stvari. Kad pričate o tome, to ljudima dođe i Mile je tu u pravu. Ljudima dođe podrazumevajuće. E, pa normalno je da mi napraviš tu put i put. Pa bilo je normalno da onu ulicu koju smo koliko godina čekali da bude urađena, decenijama čini mi se, pa smo uradili. Da je normalno, pa uradili bi svi svaki put, a mi imamo puteve koji su nam i po 60 godina nisu rekonstruisani, 40 i 50 nisu rekonstruisani, gde jedva možete da idete. Tačno je, samo snažna država to može da uradi, zato što ova oba dela neće ispasti manje, da znate, od 6 miliona evra. A imamo mnogo pambukovica u Srbiji, mnogo tvrdojevaca, mnogo čučaga, mnogo drugih mesta. Dakle, samo hoću da vam kažem, i Dizdara i mnogo drugih mesta, samo hoću da vam kažem da je suština u tome da moramo da imamo jaku državu, država danas dobro radi i ljudi se toga sete tek kada obično prođe vreme. I pomalo smo i razmaženi, pa sve čekamo da nam država završi, pa ako nam nešto nije završilo, uvek nam je država kriva. I nije slučajno da neretko psujemo državu, taman kao i Boga, što takođe nema mnogo smisla i nije baš ni pristojno. Ali sam hteo da se zahvalim vama koji dobro razumete koliko to nije jednostavno i lako, jer da je lako, svi drugi bi to odavno uradili. I hoću da napravimo još mnogo, mnogo puteva i da vam najavim da ćemo tražiti nekoliko milijardi da uložimo u naše puteve, ne samo autoputeve nove, ne samo u nove regionalne puteve, već u lokalne puteve da uložimo nekoliko milijardi, jer bukvalno seljak, domaćin čovjek hoće da ima pistu, hoće da ima najbolji put, jer tad njegovo selo, tad njegov voćnjak, tad njegov povrtnjak, tad njegova bašta, tad njegovo dvorište dobija na lepoti, dobija na značaju. Tad mu je sve mnogo lakše, do mnogo svega mnogo lakše da dođe, do njega da dođe i porodica i prijatelji i svi ostali. Tako da ja očekujem da vas u narednih mjesec dana obavestimo koliko ćemo bukvalno milijardi evra da uložimo svuda po Srbiji, da biste mogli ne samo da vidite tu mrežu autoputeva koja se ogromnom brzinom gradi, već da u svakom selu osetite boljitak, da svaki domaćin vidi boljitak, da svako dete kada ide u školu može brže da stigne do škole i brže da se vrati svojim roditeljima. To je ono što hoćemo da uradimo i zato vam beskrajno hvala. Juče smo Mile i ja navijali za različite timove na derbiju. Za različite smo timove navijali na derbiju, ali ćemo danas ovdje u Pambukovici da navijamo za isti. Hvala vam najlepše. Ja sam zadovoljan. A Mile je zadovoljan. Mile je zadovoljan pošto su njegovu imali više sreće. Hvala najlepše. Živela Srbija, živela Pambukovica. Ne bi ja sad o to. 2-2. Što bi sad neko držao stoku, koliko može da ima ovako visoku subvenciju za ratarske kulture, gde radi mnogo, mnogo, mnogo puta na jednom stočaku. Jer moramo da stočare motiviše da stimulišu da uzmemo na prvi greškoj, zato što ne ispunite svi mnogo saje svi, pa da ne moramo da radimo toliko, nego možemo da imamo i pšenice i kulture zahtevamo što je to. To su naše greške. Zato ćemo gledati kako da ćemo sa njim završiti. A što ćemo, pošto Srbije ima ministarstvo za brigu o selu, jel postoje još neke varijante za dovođenje ljudi u sela, za vraćanje onih koji videli su otišli iz sela? Videli ste i sada, dve žene su nam rekle da su se iz Beča vratile, odnosno iz Austrije, nije iz Beča, možda. Vratile su u Pambukovicu. I počeli su ljudi da se vraćaju u Srbiju i krenut će uskoro i mlađi. Video sam ovu anketu
što je urađeno da 81% mladih ljudi koji su otešli van zemlje da su spremni da se vrati, da se vraćaju. Za nas je taj Ekspo jedinstvena prilika, za nas je to ogromna šansa, za nas je to šansa svih šansi. I ovo što radimo ovde, ne mogu da kažem da ima direktne veze sa Ekspom, ali da, to je ono što nas potiče da sve što možemo da uradimo što je moguće brže i što je moguće pre za naše ljude i za naš narod. Tako da, to su stvari koje su za nas bitne. I ono što vas zanima, večeras ćemo donositi odluke. Saslušali smo sve, doći i Dejan Đurđević i svi ostali koji se najbolje razumiju u legislativu i da vidimo kako i šta oko svih izbora. Tu priču završimo, da narod više ne zamaramo glupostima, nego da možemo se posvetiti poslu. Predstoji nam teško vreme zbog geopolitičke situacije, istovremeno mi moramo da guramo snažno, snažno, nikada snažnije i jače, i zato je važno da što pre formiramo sve organe, da završimo sve izborne cikluse i da počnemo da se posvećujemo i da se u potpunosti posvetimo problemima ljudi i da ih rešavamo. Predsedniče, prošli put vas je ovde dočekao Dragan Džajić. Jeste se čuli možda sad sa njim? Nisam sad, ali čuli smo se pre neki dan. Pre neki dan smo se čuli potpuno privatno. Njegova ćerka je kod nas u stranci, na koju sam veoma ponosan. Jedan je od, sad je on i poslanik, ako se ne varam. A ona je inače bila jedan od najvrednijih naših aktivista. Valjda na oca povukla to, tu marljivost, tu posvećenost. I zaista je jedan izuzetan aktivista. Taj posao raditi, koji ste videli da Darko ovde radi u razgovoru sa građanima i tako dalje, i to što recimo Sanja Draganova radila, to je rudarski težak posao. Jer vi tu ne znate šta će neko da vam izgovori, kako će neko da vam priđe, šta će da vam opsuje i tako dalje. Ja dođem u selo, nemam pojma ko će se pojavi. Neko će da opsuje, neko će kaže nešto lepo, neko ne znam šta, ali nikada ne znate tačno. Ali ona je tu bila veoma, veoma istaknuta i zaslužila je svoje marljivošće. Tako da u kontaktu sam sa njim, ali nisam skoro bio na Marakani da nisam ga vidio, nisam joče išao. Išao je moj mali sin, ali ja nisam išao. I nasekirao se. Žalila se Ida Čarović da je vaša savjetnica nju zvala, da ste hteli da je platite. Znate nešto o tome? Jeste li pročitali šta je tačno rekla? Videla sam tik. Ona je rekla, osim toga što će da budem ubijen, to je u redu. Da će da budem ubijen, veća bi mi slava bila nego ova. Sve najgore u političkom smislu mislim na toj ženi, ali da u ljudskom smislu ona hoće da pomoći neka pomoći. Zamislite vi da vi tako nešto zloupotrebite, idete u javnosti da kažete neko je hteo da mi pomogne, ali eto zločinci su hteli da me učudu. Da mi izgovaram, oni nisu pederi, a ja peder. Nemoj da oni pokažem koji su to što nisu, a meni govore da jesu. Ti znaš na koji misli. I tako. Ali dobro, to je sve. Ja ne mislim da je to problem i ne mislim da je to ono u čemu treba se razlikujemo. Ponosan sam na to što Ana Brnabić, koja to nije krila, za razliku od nekih koja uspešno vodila vladu, a sada će Skupštinu Srbije. Izvolite, da ste nešto vi sve jedan. Ali dobro, to je sve. Ja ne mislim da je to problem i ne mislim da je to ono u čemu treba se razlikujemo. Ponosan sam na to što Ana Brnabić, koja to nije krila, za razliku od nekih, je tako uspešno vodila vladu, a sada će i Skupštinu Srbije. Izvolite, hteli ste nešto vi sa N1, stručnjaci, da. Pa zato što sam ja predsednik Republike. Ne, u pitanju su svi mogući izbori, u pitanju su sve moguće koalicije, funkcionisanje. Predsednik Republike sam ih pozvao. A i zbog specifične situacije oko lokalnih izbora sam ih pozvao, jer ja izuzetno poštujem N1 i sve to što svakoga dana radite. I shvatio sam da su vama lokalni izbori od presudnog značaja. Kad već izgubite na svim ovim drugim izborima, onda aj bar da se uhvatimo za lokalne izbore. I želim da pomognem u
sam juče napravio jednu grešku koja je samo tehnička i formalna greška, ne suštinska. Dakle, stvari u skladu sa zakonom za lokalne izbore stoje ovako. Skupština mora da bude novi predsednik Skupštine, da ne bismo opet ušli u tu sivu zonu. Potpuno je normalno da predsednik Skupštine, ako bude izabran u ponedeljak, u utorak ili sredu, raspiše nove izbore. Posebno što smo imali izbore, ovo su novi izbori, da se to ne bi odugovlačilo, da ne bi trajalo dugo i za to su datumi 28.5. nategnuto 12. Postoji takođe zakonska mogućnost za koju sam ja pogrešio i nisam znao, može da se odugovlači. Ne razumem smisla odugovlačenja, ali može da se kaže, evo odugovlačit ćemo još mesec dana, pa ćemo da raspišemo za 26. maj ili 2. jun ili ne znam kada. I ta mogućnost postoji. Za 9. ne postoji, zato što moraju da budu održani u roku od 2 meseca, u roku 3 meseca od toga, tako nešto. Nije ni važno. U svakom slučaju ima mnogo opcija, sagledat ćemo sve to večeras, ali je za mene najlogičnija opcija. Najlogičnija je opcija da se ide odmah na izbor, ali vidim da to izaziva nelagodu, bol u želucu i sve druge vrste boli kod onih koji su pričali da su ubedljivo pobedili pa ih neko okrao. A umeđu vremenu se pojavilo i masovno iseljavanje iz Male Krsne sa ukupno jednim licem. Dakle, to masovno iseljavanje iz Male Krsne sa jednim licem koje će da donese dramatične promene na beogradskim izborima utiče, ali sa druge strane, kao predsednik, želim da, čak i kad oni ne žele da razgovaraju, moje obaveza da slušam, pa i kad gluposti izgovaraju da ih saslušam, i nije nikakav problem, tako da ćemo večeras sve opcije da razmotrimo i odmah posle toga ću večeras obavestiti javnost i o Skupštini i o vladi i o lokalnim izborima. Imate li još neko pitanje? Imam ja. Pa zašto su onda ovi ljudi dovoženi iz Male Krsne do Voždovca? Nisam vas razumeo. Kažem, zašto su onda ljudi dovoženi grupno, organizovano iz Male Krsne? To je neka velika zavera. Neki mi kažu došli na da gledaju po Voždovcu, ne znam šta drugi rekli, ne znam kako će i gde će da nađu nešto, ali kako je samo jedan čovek, ne znam. A izgleda ljudi dovoženi, to je dogovoreno s Elonom Muskom preko Starlinka. Nije, a on kad je to poslao... Snimili smo, videli ste. Znači, vas Starlink uputio tamo da snimite, a? Da je, vidite, rekao sam vam ja da Elon Musk. Je, strašno, ali dokumentovano. A šta je dokumentovano? Da ne smeju ljudi da dođu negde. Kako ne? Pa šta je problem? Jesu počinili neko krivi? Pa otkud ja znam koji je razlog? Pitajte njih. Ne znate. Što bih ja znao koji je razlog? Jesu se upisali negde da su birači? Vidjet ćemo. Vidjet ćete. Nemojte da vidite odmah. Pa vi kažete može da se proveri. Evo, gde ste vi proverili? Pa meni javili da je jedan upisan. MUP? Iz ministarstva i MUP-a, da. Dobro. Baš tako. Da je jedan upisan. S teritorije opštine Smederevo. Ali može. Napravit ću mi sad sve. Dozvolit ćemo im uvid. I radnim grupama i svima. Da svi to mogu da pokažu. Srećan sam ja kad su takve laži, kad su takve insinuacije vaš jedini argument. Kad ne možete sa mnom da pričate o koji... Baš tako, da je jedan upisan sa teritorije opštine Smederevo. Ali može, napravit ću mi sa sve, dozvolit ćemo im uvid i radnim grupama i svima, da svi to mogu da pokažu. Srećan sam ja kad su takve laži, kad su takve insinuacije vaš jedini argument. Kad ne možete sa mnom da pričate o putu do Pambukovice koji ne znam koliko desetina godina niko nije obnovio, a mi ćemo da uradimo, kao ni sa ovom sporednim putem koji smo mi uradili pre 2 godine ovde, kada ne možete razgovarati o kilometrima autoputeva, železnica, naučno-tehnološkim parkovima u Srbiji. Još jedan put vam hvala i srećan rad i hvala Pambukovčanima na veličanstvenom dočeku. Možete vi prava dole do igrališta pa ćemo dole. Ajde. E, dole će Darko i neko drugi. Oko ove Nemačke. Šta je sa Nemačkom? Zato što je stigla vest da su studentima nudi, ne, nego da se studentima nudi 300 evra da promene prebivalište, da bi glasali... I to je suština demokratije, samo da bi u Turingiji glasali protiv AFD. E, upravo to sam i htjela, kako je to sad moguće? Sve što važi za Jupitera, sve što priliči Bogu, ne priliči volu. A oni misle da su oni bogovi, a mi volovi. A kao što vidite... Za mene je mnogo važniji naš narod nego ti koji tako arogantno, mi ćemo čestitati tamo gde izgubimo, a ja verujem u narod u Srbiji i gotovo sam ubeđen u pobedu u bar 50, 60, 70,
od tih 87 lokalnih samouprava. Ali im ja predlažem, Mihajlo Rotim je idealno rešenje za nosioca liste. A jeste li pročitali Duduša, mrtva šta... trka sa Fiolom von Kramon. Jeste pročitali šta juče su se proglas Đilasova i Jovanovićeva opozicija saglasili da traže minimum uslova da bi izašli na izbore? Jeste... Dobro, hoće da izađu, hoće, neće, neće. Šta kaže Bilogrlić, u kom to filmu ima? Ili će možda nekog još da prebije? Kog Agu Antonijevića? Pa da nam objasni kako je borac protiv nasilja. Znači, to je njihov problem. Što postoje ljudi koji ih se ne plaše i koji ih ne zarezuju 2%. Ljudi koji brinu o svoje zemlje i ljudi koji se bore za svoje građane. Tako da me ne interesuje šta će da rade. Oni svoj posao, mi svoj posao. A mi ćemo gledati da im pomognemo i da im učinimo sve što možemo da budu što je moguće srećniji i zadovoljniji, što više para da imaju, da budu što bogatiji, da idu na svoje holideje po 15 puta godišnje i tako dalje. Uskoro im sledi Rovinj, uskoro im sledi Rovinj, uskoro im sledi Rovinj, ima neko čudo tamo u Rovinju, e tamo će i ovi vaši da dođu razni i tako dalje, i Stanjuga i od svuda, oni mnogo svi vole te Rovinje i ta čuda, pa lepo kad se nađu tamo u Rovinju da nas samo obaveste da im otvorimo biračko mesto u Rovinju. Sve može. A za mene će i dalje Pambukovica da bude mnogo važnija i od Rovinja i od Berlina. To je to. Ajde, hvala vam da malo požarimo na stanu. Nervozna, pa nisam baš lepo izvezla, ali sam izvezla za vas. Mogu vam hvala. Da. Hvala. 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 Nama se vidi. Hvala. Mene, sad kad su mi rekli, onda sam svi ja i kada sam vas vidio, sad kad su mi rekli iza tragedije, onda sam... Hvala vam što se spratiš, živi nam bili. Hvala vam mnogo. Svako dobro. Ali dok, imate za koga da se borite. Da, da. Oni su u Beogradu, ovo su kumovi. Pa dobro, sve jedno. Hvala vam, što su djeca u Beogradu. Sve najbolje vam želim. Prijatno. I vama, svako dobro. Prijatno. Hvala vam. Joni, odmori, brate, odmori. Odmori. Thank you.
Pa ima, mogu. Mile, ovdje su najskuplje karte za ovo mjesto. Da. Samo ovo stoni, ovo je neko pio. Da, da. Mi smo promašili. Zvonite samo sa terena. Ajmo. Znači, ja smo bio. Ajde, ja ću, ajde. Da izvučite malo zvezda. Ajde. Pa stane izvuče, vi izvuče što vi drugi, bre. To šapno. Zvonite samo sa terena. Tvrda lopta. Da, helme. Boga mi je predsjedniče. Opa, he, bravo. Propa odavno. Selektor da razmisli. Vidiš, samo vidim koliko je tvrda. Baci. Dobre, da vidim. Uf, loš. Može s penala. Loš. Penal, penal. Još jedan penal, penal. 11. Znamo da se u penalima dobri. Majok. Uf, ništa, ništa. Mogu šutiram 50 puta ništa. Kao Bukarisio. Mi se promašujem koni sinoć. Ajmo se da izgledamo to, pa da vi igrate stvarno. Ižo. Dođite momci malo ovamo iz stava, dođite. Ajde, požurite samo. Čekaj ljudi, jer ja vama dajem loptu ili na ovu stranu? Gost. Vama, dobro, izvinjam se. Evo, ko će dobije danas utakmicu? Mi ne možemo dugo da gledamo, ali... Nerešeno. Nerešeno. Derbi. Ko juče. Dobro, sve najbolje vam želim i mnogo uspeha i vama iz Pambukovice i sad. Ajde da se vi ljudi maknemo s terena, da ja ovo izvedem njima da igraju gledaju futbol. Ajmo. Sudija tu, gdje? Sudija tu? Miki. Ajmo kamere s terena. Daj znak, Miki. Mora da pozdravim čoveka. Ako jedan ostaje, ostaje da svi. Da. Jer ako ostaje, ono tako
Thank you.